Dobro jutro i Boži blagoslov svima. Baš je lepo biti ovde. Sinoć smo imali lepu grupu, malo sam izgubio glas, ali se dovoljno i povratio, tako da danas ne smem da budem toliko dinamičan. Probat ću da, da se ograničim, da bih sačuvao glas za popodne. Hvala vam što ste me pozvali da budem gost ovde u vašoj crkvi i zaista, zaista sam imao dobro vreme, mnoge ljude koje sam znao od ranije, koje su uh, puno učinili za nas dok smo bili ovde, mogli smo da posetimo, ali uh, za mene lično je najvažnija stvar da mogu da podelim uh, vest evanđelja sa vama, uh, to je ono gde je moje srce i svaka prilika da podelimo ono što je Bog uh, meni stavio na srce iskustvo kroz proučavanje njegove reči, kroz, kroz rad kao pastora, a uh, ja zaista cenim svaku takvu priliku i ovaj seminar a, koji sada držim vama je otprilike seminar koji, a, ako bih izabrao jedan seminar da negde držim, to bi bio ovaj seminar. Jer on na neki način prenosi moje iskustvo i moj doživljaj Boga, spasenja, borbe sa grehom, sa iskušenjem i tako dalje. Ja vama isto donosim pozdrave iz sakramenta. A, crkva iz sakramenta vas je sve pozdravila i a, a, žao im je što ja nisam tamo, ali se a, raduju da mogu da prenesu pozdrave i a, znaju mnoge od vas i vi sigurno znate mnoge od njih. Dobro, a, dakle, danas, današnja tema je suština spasenja. Juče smo govorili o suštini greha, sada govorimo o suštini, a, odnosno ovo je pograšna, trebalo bi suština iskušenja da bude. A, da, može a, druga prezentacija, ovo je treća. druga prezentacija je suština iskušenja i treća je suština spasenja. A, ove prezentacije se prepliću. Neko me je pitao a, da li sada, znači kada sam sinoć pričao o grehu, da li je sad tu sve zaključeno i završeno, da li će moći sve da se poveže. Ne, teme se dosta prepliću, iako prva najviše govori o suštini greha, iako sam, naravno, videli smo kako različite definicije greha i pogledi na greh utiču na našu definiciju spasenja i videli smo kako da bismo dobro razumeli od čega to Bog treba da nas spase, mi moramo prvo da razumemo u kakvom se problemu nalazimo i kakav je problem greha. I dakle, sada pričamo o iskušenju. Na slici vidite lemura ili ring tail monkey, zavisi kako je on vama poznati. Sigurno ste gledali video o ovoj životinji ili ste... Ili ste ga videli u Zološkom vrtu, mi smo skoro bili u San Francisco Zoo i videli smo puno, puno lemura. To je životinja koja je jako teško uhvatiti i a, međutim Zulu pleme ima jedan poseban način kako hvata lemure, njima je to važno jer im je izvor prihoda i oni su posmatrajući a, život i a, ponašanje lemura a, došli do fantastične ideje kako da ih uhvate. Oni su primetili da lemur jako voli semenke iz lubenica i onda su došli na ideju da naprave malu rupu tek toliko veliku da lemur može da provuče svoju a, ruku ili šapu, ne znam ni kako da kažem, nemaju ruke, jer tako imaju noge, ali da kažem da provuče svoju ruku kroz tu rupu unutra. I onda kada lemur dođe i provuče ruku kroz, kroz malu rupu na lubenici, on krene da grabi ona semenje. Izgrabi, izgrabi što više u svoju ruku. I onda u jednom trenutku hoće da izvadi ruku napolje. Međutim, ne može, pošto je sad ruka puna semenke od lubenica, on ne može da izvadi ruku napolj. I on vuče, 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 vuče i ne želi uopšte da pusti semenke. I dok se on tako bori da izvuče tu ruku punu semenke napolje, Zulu, pripadnik plemena Zulu, dođe samo i prekrije ga sa nekom tkaninom i uhvati lemora. I to je uglavnom ona situacija u kojoj se svi mi nalazimo. A, gde a, zapadamo u različite probleme zato što ne želimo nešto da ispustimo iz ruke. Često imamo priliku da izvučemo ruku, ali bojimo se da ako to učinimo onda ćemo izgubiti ono što je u ruci i mi ćemo danas da govorimo o tome, ako mi bude radio slide changer. Ok, radi. Dakle, sinoć smo definisali da je odvajanje od Boga uzrok grešnosti kod čoveka ili suštinska definicija greha. Dakle, govorili smo o različitim definicijama greh kao prestup a, ili akt koji je učinjen kao delo, greh kao grešno delo, onda smo govorili greh kao grešna misao, ali smo onda shvatili da je zapravo suštinski greh je odluka da čovek živi odvojeno od Boga. Znači, izabiramo jedan drugi put, verujući da nam se ništa loše neće desiti dok smo na tom putu i na taj način mi kažemo Bogu da on ne govori istinu kada je rekao Adamu i Evi da će umreti. I tako, ako je greh odvajanje od Boga, onda je spasenje povratak Bogu. I to smo sinoć zaključili. Međutim, ono o čemu danas želim da razmišljamo jeste kako dolazi do toga da čovek izabere greh. Svi znamo šta greh donosi, Mi nismo kao lemur da ne znamo šta će se desiti ako ne ispustimo semenke iz svojih ruku. Dakle, zašto se dešava da ljudi koji su obrazovani, koji imaju čak i sve u životu, posežu za lošim stvarima, za alkoholom? Zašto ljudi koji imaju supružnike koji ih jako vole i supruge, čine preljubu? činimo greh. Većina ljudi koji puše znaju da je pušenje štetno, ali oni još uvek puše. Ja uvek kažem, greh nema nikakvu logiku. Da ima logiku, onda bi smo mogli da objasnimo zašto je Sotona sagrešio i da ga na neki način obravdamo. Ali greh nema logike, apsolutno. Dakle, mi grešimo iako znamo da će nas to skupo koštati. Međutim, zašto to radimo i kako dolazi do toga da mi tome podlagnemo? Prva stvar koju želim da primetimo i počinjemo sa poslanicom Jakovljevim, prvim poglavljem i to će da bude baza našeg proučavanja. Primetit ćete da sam ovaj tekst uokvirio sa jednom tankom plavom linijom i kad god vidite takav tekst, to je poslanica Jakovljeva. Tako da znate, ja, ja želim da zapamtite ove tekstovi iz ove poslanice, jer to nam, je, to nam je baza, to je ono na čemu ćemo bazirati a, našu današnju teologiju, da kažem, ili praktičnu teologiju. A, Jakov kaže, nijedan kad se kuša da ne govori Bog me kuša, jer se Bog ne može zlom iskušati i on ne kuša nikoga. Dakle, polazna tačka, Jakov nam kaže da kada smo u iskušenju, treba da znamo da nas Bog ne kuša. Dakle, U ovom konkretnom kontekstu on kaže Bog se ne da ne može zlom iskušati. Odnosno, mogli bismo da kažemo Bog nikada ne kuša zlom. Bog ne koristi zlo da pošalje na mene i tebe da da nam pošalje nešto zlo i da kaže: hajde sad da vidim da li će on da prevari svoju ženu. Hajde da mu pošaljemo ovu sliku da vidim da li će on to da pogleda." Bog se sa tim stvarima ne bavi i a, Biblija je jasna. A Kušanje, dakle reč koja je ovde upotrebljena, grčka reč pe i razo, znači test ili pokušaj ili kušnja na nešto loše, kušnja na greh. Dakle, ne samo bilo koji test. Bog nekad dozvoljava da mi budemo na testu, da vidimo da li ćemo da izaberemo njega, ali Bog nama ne šalje zlo da bi smo mi pali pa da nas nekako natera, da, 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 da nas uhvati u grešci, onako da, da prosto čeka, da vidim, hajde da vidim sad da li će onda mi bude poslušan. Dakle, Bog to ne radi na osnovu knjige o Jovu, mi znamo da je Sotona taj koji, koji to radi. Jer da. Dakle, radi se o teš, testu, radi se o kušnji na greh i Jakov kaže Bog to ne radi. Bog nije izvor greha i ovo želim da zapamtimo. Dakle, izvor moramo tražiti negde drugde i zato smo i ovaj stih koji smo čitali, za scripture reading je rekao da je Bog izvor svakog dobra. Ne vrajte se, ljubazna braća moja, svaki savršeni dar je odakle. Od ozgo dolazi od oca svetlosti. Dakle, Jakov počinje sa tom izjavom da Bog ne kuša zlom i Jakov završava sa izjavom da od Boga dolazi samo svako dobro. Dakle, Boga se ne trebamo plašiti i ne treba da se plašimo, da se vratimo ka Bogu zato što od njega dolazi samo savršeni poklon. Da odemo opet malo nazad u Edemski vrt, sinoć smo o tome čitali kako i zašto je Eva izabrala taj plod, međutim sad želim da se fokusiramo na nešto drugo. U trećem pogledu, 11. i 12. stihu, čitamo a Bog reče ko ti kaza da si god. Dakle, radi se o situaciji da su Adam i Eva sagrešili i onda su se sakrili od Boga. Kada čovek sagreši, on se više ne osjeća prijatno u Božjem prisustvu. I oni su se sakrili jer je Bog trebalo da dođe u to vreme u Edemski vrt i da se sretne sa njima. I Bog dolazi i traži Adama. Kao a, danas smo proučavali o Luka 15. poglavlje, o pričama gde, koje pokazuju, prikazuju Boga, tako metaforički, koji traži svoju izgubljenu decu. I na samom početku Biblije mi imamo ne priču, nego stvarni događaj da je Bog zaista tražio svoju izgubljenu decu Adame i Evu i došao u vrt i rekao, Adame, gde si? Zašto nisi ovde? I onda on kaže, pa ja sam se sakrio, ja sam go. kaže, a ko ti je rekao da si go? Da nisi jeo sa onog drveta što sam ti zabranio, da ne jedeš sa njega. Adam reče, žena koju si udružio sa mnom, ona mi dade sa drveta te jedoha. Dakle, vidimo ovde da se odmah dešava prebacivanje odgovornosti. Bog do, dolazi i kaže mu a, odakle, zašto se to desilo, šta je izvor tvoje odluke, šta je izvor greha, da tako kažemo. Šta je izvor tvojog greha? On kaže, sigurno ne ja. Žena koju si mi ti dao. Dakle, ne radi se samo o ženi. On ne krevi samo ženu, već uključuje i Boga. Kaže, hej, pa nisam ja nju izabrao, ti si je meni stvorio i... Ona je to izabrala i sad ja sam ja onaj koji treba da se kreve. Znači vidimo prebacivanje odgovornosti. I tu nastaje prvi problem. Prvi problem u, a, kada je u pitanju izvor greha. Mi nećemo da priznamo da je nešto loše sa nam. I ok, on sad prebacuje na ženu odgovornost, a gospod Bog sad dolazi ka ženi. I tekst kaže, zašto si to učinila? A žena kaže, zmija me je prevarila pa sam pojela. Znači sad ona kaže, istina je, ja sam to izabrala, ali Zmije me je prevarila. A ko je dozvolio zmiji da bude u ovom vrtu? Ko je dozvolio da to drvo bude? Dakle, vidimo jedno prebacivanje odgovornosti i to je upravo ono što se dešava u našem životu. Da li ste ikad došli ka nekome da se izvinete i recimo... Primera radi, malo ste podigli glas na nekoga i onda dođete da se izvinite i onda kažemo nešto kao izvini što sam tako reagovao, ali stvarno sam imao težak dan, nisam dobro spavao prethodne noći, I bio sam u Banci, tamo su mi stali na žulj, nisu nešto, ali tako, svi su me iznervirali, onda si ti došao i jednostavno ono što se desilo, to su ti ljudi i te situacije koje su zapravo kroz mene radile, ali ja, ja sam savršen, nema ništa loše sa mnom, je tako? To su te okolnosti koje su od mene napravile ono što ja nisam. I kada se tako izvinimo, mi zapravo kažemo da smo su mi super i da se to tako desilo nevezano od nas i našeg karaktera, što naravno nije istina. A, dakle, upravo je to ova situacija, prebacivanje odgovornosti na ženu, na zmiju i konačno na samoga Boga. A, međutim, a, mi znamo da Biblija uči da je džavo sagrešio bez ikakvog razloga. Dakle, ne postoji razlog za njegov greh. Mi ga ne možemo objasniti. Kad bismo mogli da objasnimo, onda bismo ga opravdali i onda bi on imao izgovor za svoj greh. Kada čitamo Bibliju u a, knjizi proroka Ezekilja, 28. poglavlju, 12. stihu, mi čitamo da je, kada je Lucifer bio stvoren, bio kakav? Bio je pečat savršenstva, bio je potpuno savršen, pun mudrosti, sasvim lep. 15. stih kaže, savršen beše na putevima svojim od dana dok se ne rodi, dok se ne nađe bezakonje od dana kad se rodi dok se ne nađe bez zakonja u tebi. Dakle, vidimo da jasno prorok jezekilje ukazuje na to da kada je Bog stvorio Lucifera, on je bio savršen. I što se Boga tiče i njegovog udela, on je sve učinio dobro. Kao i kada a, čitamo izveštaje o stvaranju, a, posle svakog dana stvaranja, Bog bi pogledan ono što je stvorio i rekao bi da je sve dobro da je sve jako dobro. Tako da vidimo da sve što je Bog stvorio, On je stvorio savršenim. I na osnovu ovoga jasno je da Bog nije tvorac zla. Da Bog nije tvorac greha, niti izvor greha i ta izvor moramo da tražimo negde drugde. Ono što je zanimljivo jeste da u narednom tekstu u poslanici Jakovljevoj Jakov prebacuje odgovornost ne na Sotonu, nego na nas. I zato je ovo poglavlje malo teško za svakog od nas. Jakov kaže, pošto je u prethodnom stihu rekao da Bog ne kuša nikoga, onda u 14. stihu kaže nego svakoga kuša njegova slast koja ga vuče i mami. I ova reč, slast koja vuče, vuče zapravo je prevod grčke reči Excelko. Verujem da svi znamo da je Novi Zavet napisan originalno na grčkom jeziku, I, I ova grčka reč selko znači izvući i često se koristi metaforički u lovu i ribolovu u grčkom jeziku. Dakle, kada izlačite iz vode a, ribu ili kada je mamite i veruju stručnjaci da je upravo to metafora koja se ovde koristi, jer slast koja ga mami, koja ga vuče, da ga, da ga ulovi a, kao pecaroš a, kada peca, a želja ili slast reč, grčka reč koja se koristi je epitumija, koja znači žudnja. Dakle, i Jakov kaže, naša sobstvena žudnja jednostavno nas vuče i mami da odemo negde drugde. I taj izvor problema, on kaže, je upravo u nama, ne u Bogu i ne samo u Sotoni, jer mi se često izgovaramo a, sa time da je djavo je nešto uradio. Kao što kažemo da nam je neko stao na žulji, zbog toga se ispoljilo to negativno ponašanje u nama, inače mi smo okej, okay, tako i kažemo djavo me je naterao. I koristimo njega kao izgovor i oslobađamo sebe ličnu odgovornost. I to je problem, zato što dokle god ne priznamo da postoji kod nas problem, on neće biti rešen. A.T. Robertson, je rekao u svojoj knjizi, Jakov prikazuje čovekovu zlu želju, prvo kao onu koja privlači njegovu pažnju, nagovarajući ga da priđe zabranjenoj stvari, a onda ga koristeći mamac izaziva da se pokori iskušenju. Vrlo zanimljiva izjava. Prosto izgleda kao da da je naša želja u ulozi sotone koji se nalazio na tom drvetu u Edamskom vrtu i koji je pokušavao da, da prevari ženu i Jakov nam kaže naša slast sada prosto preuzima tu funkciju i nagovara nas, uradi to. O čemu se ovde radi? Radi se o grešnoj prirodi. Mi ćemo govoriti više o tome popodne, o našoj paloj prirodi, o našoj potpunoj grešnosti. Biblija kaže da je naša pravda kao prljava haljina. Dakle, mi imamo problem koji mora da se reše. A problem je u tome što nije naš problem negde izvan pa da mi možemo da pobegnemo od te osobe ili od, od Sotone i onda da budemo sasvim pravedni. Problem je u tome što je greh u nama. Grešne želje, slasti, žudnje za grehom su u čoveku i one nas varaju, one nas teraju i nagovaraju da idemo da radimo određene stvari. I ja znam da ovo ne zvuči previše neverovatno nikom od nas, zato što smo svi to iskusili u životu i verovatno iskušavamo svaki dan u različitim kontekstima. Dakle, uhvaćeni smo na sobstveni mamac, jednostavno. I to je ono što, što Jakov želi a, da nam kaže. A znamo šta se dešava kada riba bude uhvaćena. Ili završi negde u akvarijumu, u ribnjaku ili u tiganju. A, tako da, a, a, da, a, ne, sigurno ne volimo ni jedno ni drugo tako, niti da nas otona zarobi, da budemo zaboravljeni u okove greha, u, u addictions, dakle, zavisnosti, bilo kakve vrste, ili je to situacija, ili ćemo završiti u okovima greha, ili ćemo jednostavno umreti, bilo duhovno, bilo fizički. Čitao sam jedan članak o čoveku u velikom građevinaru koji je sazidao Uh, zatvor u Njujorku, uh, Tombs Prison, i uh, sazidao je taj zatvor i učinio neku financijsku proneveru i zbog toga je bio osuđen na nekoliko godina zatvora. Ono što je uh, neverovatno u ovoj priči je da su ga poslali u zatvor koji je on sam sagradio. I izveštaji kažu da dok su ga vodili ka ćeliji i dok je, uh, kad je došao pred vrata same ćelije, da je stao pred vrata i da je rekao nikada ne bi pomislio da ću završiti u zatvoru koji sam sam sazidao. A, I to je upravo ono o čemu ovde Biblija govori, o čemu Jakov govori. Da mi imamo problem sa našom žudnjom i sa našom slašću i da to treba da prepoznamo. Tako da prvi korak ka spasenju je priznanje Božje svetosti. Božje savršenost i autoriteta. Ovo je definitivno prvi korak. Kada shvatimo ko Bog jeste, mi budemo privučeni tom idejom. Mi vidimo nešto što mi nemamo. Shvatimo svoje stanje, ali mi prvo shvatimo koliko je Bog dobar, a drugi korak je, onda verujem, priznanje naše sobstvene i potpune grešnosti. I obe su stvari potrebne. Mi često priznamo Božiju svetost i kako je On dobar, ali nam je teško da priznamo našu potpunu grešnost da je najbolje što možemo da učinimo jednostavno prljava haljina. Međutim, ovo je neophodno. Neophodno je da prestanemo da krivimo druge i da kleknemo pred gospoda i da kažemo gospode, ja vidim da sam jako grešan. Pomozi mi. Pomozi mi. Ja, ja vidim da ja sam ne mogu i da je rešenje samo u tebi, jer si ti jedini svet i ti znaš kako, kako da ja postanem onakav kakav želiš da ja budem. Prva Jovanova 1.9 jasno kaže ako priznajemo grehe svoje, veran je pravedan da nam oprosti grehe naše. Ali ne samo to, mi često tu stanemo, već kaže i da nas očisti od svake nepravde. Dakle, ovde imamo dve stvari. Da, nas, a, da nam oprosti grehe, šta to znači? Sve ono što smo učinili, mi govorimo o zapisima u nebeskim knjigama. Jednostavno da izbriše, da precrta, da napiše, ovaj... A, opravdan ili kako god, gledali smo te slike sigurno na evangelizacijama. Dakle, jedna je stvar da reši problem zapisa na nebu. Međutim, evanđelista i ova nam kaže da Bog želi da uradi još nešto, a to je da nas očisti iznutra od svake nepravde. I to je obećanje koje svi možemo da, na koje svi možemo da se pozovemo. Da kažemo, gospode, hvala ti što ćeš ti da očistiš zapis o meni na nebu ali a, ti si isto obećao da ćeš da očistiš moje srce. Bog ne želi da budemo nesrećni vernici. Bog ne želi da budemo licemeri. Na kraju krajeva, kakav bi to bio Bog o kom mi propovedamo ako bismo rekli ljudima, Bog je umro za tebe, On je silan, On može ti oprostiti grehe, a ljudi gledaju nas, a mi smo sve, ali ne, ne predstavljamo Boži karakter. Znači, to ne potvrđuje. Ja prvi kada, kada sam a, Pristupao crkvi kada smo bili 22 godine, moja žena i ja, tada smo bili samo momak i devojka, mi smo krenuli u crkvu i ja nisam imao pojma o Bibliji ni o čemu. Ono što smo mi gledali jeste da li ovi ljudi imaju Boga, da li će se oni ponašati onako kako bih sad ja očekivao da se ponaša neko ko živi sa Bogom. Da li će imati ljubavi, da li će biti blagi, da li će se poštovati međusobno, da li, da li ću ja da vidim Boga tu negde to što su oni meni pričali iz Biblije bilo je interesantno, ali ja Bibliju nisam znao. Ono što sam znao jeste i što svako zna i može da razume jeste jezik ljubavi, a, a, dobrote, a, poniznosti. To je ono što smo mi gledali. Hvala Bogu, to smo videli u mnogim ljudima i onda smo stekli poverenje da oni imaju iskustvo sa Bogom i dozvolili smo im da nas nešto nauče o tom svom Bogu. A to je obećanje koje nam Bog daje da On to može da učini u nama. Ne samo da nam oprosti, već i da nas očisti. Dakle, još jednom problem možemo da rešimo samo ako otkrijemo njegov pravi uzrok i ako priznamo taj uzrok. Gilbert Chesterton, koji je poznati engleski pisac s kraja 19. početka 20. veka i hrišćanski apologeta, je u jednom trenutku u svom delu postavio pitanje What's wrong with this world? Šta je, šta je loše s ovim svetom? I odgovor je bio I am. I am. Ja sam. Ja sam problem u ovom svetu. Šta je problem u ovom svetu? Ja sam. I ovo je zaista jedna fantastična izjava. Mi često gledamo na ljude oko nas i pokušamo da nađemo problem ovde, problem onda. Ali kad mi shvatimo da je problem u nama, A onda je stvar drugačija, onda se mi nećemo ni fokusirati na tuđe probleme, već ćemo ponizno doći kod Boga, prepoznaćemo i da mi imamo problem, tražićemo od Boga da, da, da nam pomogne, on će nam pomoći po svom obećanju, ali ne samo to, imaćemo razumevanja za druge ljude. Kad vidimo druge ljude kako imaju problem, mi ćemo reći, aha, pa ja sam imao isti problem. I onda neću da kažem kako ti to možeš da radiš, već ću doći da kažem, slušaj, Ja te potpuno razumam jer ja sam baš kroz to prošao i želim s tobom da podelim kako je Bog to rešio za mene. Ja sam se predao ljemu, priznao sam svoje grehe, pozvao sam ga u svoj život i stvari su se promenile u mom životu. I mi nećemo biti oni koji osuđujemo ljude koji smo tu da ih sredimo zato što su učinili nešto loše, već ćemo biti oni koji ćemo podizati ljude s kojima ćemo deliti evanđelje i iskustvo zajednice sa Bogom i ono što je Bog uradio za nas. Ali je potrebno prvo da priznamo naše pravo stanje, a, da bi smo mogli da doživimo izlečenje od našeg stanja. Dakle, Jakov kaže svakoga kuša njegova slast koja ga vuče i mami. Kako nas to naša slast vuče i mami? Ja ovo zovem, dakle, prvi korak ja zovem window shopping i vi znate to ovde šta znači. Znači, kad idemo negde u kupovinu i kažemo ne idem ništa da kupim, idem malo da se prošetam, malo da razgledamo šta ima u izlozima i tako da se opustimo, možda ćemo da pojedemo sladoled ili tako nešto, jednostavno a, da uživamo. I to smo, moja žena i ja, često radili u North Bay-u zime, imali smo a, malu decu, a, minus 25 napolju, ne možeš nigde da odeš i onda odeš u mall, <laughs> jedino mesto gde da možeš malo duže da se šetoš unutra i onda bismo radili window shopping, ali šta se obično desi, ne bude to samo window shopping, znaš. I jednom se možda ode, pa gledamo, pa, a, jer tako dve drugarice gledaju, ja vidi ovu lepu haljinu, pa onda odu gledaju jednom, pa pogledaju drugi put, pa, pa muškarac ode sa ženom pa kaže, ja vidi ovaj novi big screen TV, je li tako, novi TV su, kako bi nam to bilo lepo, u ali nemamo sad para, pa da nemamo para. I onda se gleda jednom, gleda se drugi put, gleda se treći put i onda dođe ovaj, neki ekstra ček dobijemo neke pare ekstra, da li povešica, da li šta god. I sada, pošto imamo višak para, onda dođemo i kažemo ženi ili kažemo mužu, znaš šta, sjećaš se ono što smo gledali, pa ne misliš, evo sad imamo ovo malo ekstra para, pa mogli bismo to da kupimo. Upravo to se dešava sa nama kada je u pitanju greh. Ako bi nas sad neko pitao da li ćemo da učinimo neki greh, mi bismo našli, šta bismo rekli? Ni slučajno, pa mi volimo Boga, mi to ne bismo učinili. Ali mi često zapadamo u grešku da radimo window shopping, da idemo da gledamo u izloge. I onda pomalo provirimo, pomalo pogledamo. U ono vreme u Beogradu mi smo mogli dok čekamo autobus da gledamo šta ima na kiosku. Pa ono što je izloženo na kiosku nije uvek dobro, one slike. Na kraju krajeva i sada kad odete da kupujete časopise, nisu baš sve slike ovaj, a, dobre ni da se pogledaju. Ali, he, pa to je oštampano, pa malo pogledaš, pa šta, nisam ja to oštampao, je li tako? To je žena ili zmija, šta god, nema to veze sa mnom, to je tu slika. Pa se malo pogleda ovde, malo se pogleda onde. I šta se dešava? Kada se stvori prilika da se učini greha, da niko ne zna, čovek ode na službeni put, niko neće znati da je prevario ženu ili niko neće znati da je pio ili da si je kockao, da je radio, bilo šta. Ovo su samo primeri. Ja ne želim da da ispadne da je jedan greh gori od druga. Bilo koji greh. I kada se stvori prilika da niko ne zna a, i dođe taj ček, da kažem, taj ček ne mora da bude novac, nego prilika da se to učini, mi onda to često učinimo. I, i to, je, to je kako nas, naša slast, vara. Jednom kada smo bili na, na sastanku za kolportere, ja sam radio kao kolporter jedno vreme, ne nešto profesionalno, ali jednom sedmično smo a, moja a, supruga i ja išli a, od vrata do vrata, tako par sati i prodavali knjige, delili dopisnice za dopisnu biblijsku školu u Beogradu. I, i nije ni bitno, sad je, i došli smo na jedan seminar za kolportere i a, u toku pauze imali smo ručak i tako ručak je bio nešto mršav i onda je meni jedan pastor rekao, Saša, je se ti najao. Pa reko, nisam baš, ali dobro je, mislim, bit će okej. Okay. Kaže, ajmo, aj ti do pijace da kupimo još nešto. Prošetamo se malo. Pa kaže, ajde. I odamo mi, on kupi šest velike, najveće banane koje bi ste mogli da nađete. Zamislite, šest takvih banana on kupi. I mi sad šetamo ajde po jednu bananu, ajde po jednu bananu. Mi pojedemo po jednu bananu, mi dalje šetamo. On kaže, ajde, još po jednu bananu. Pa rekao, malo mi je mnogo. Ma ajde, šta ti mnogo, ti si mlad. Ajde još po jednu bananu, pojedemo mi još po jednu bananu. Ja se već najeo i on kaže, ajde, kaže, evo imamo još po jednu pa da završimo. Pa rekao, ja ne mogu, ja ću da se raspuknem. Ma kako ne možeš, ajde, ajde, ajde. Ma rekao, stvarno ne mogu. I on odlomi jednu i, ka, i oljušti i kaže, ajde uzmi pola. Pa rekao, ajde, daj pola. I ja uzem pola i kad sam zagrizo onu bananu, on kaže, tako djavo vara. <laughs> da. <laughs> ne moraš celu. Da. Samo pola, samo pola. Dakle, malo. Tako nas naša slast vuče i mami. Benjamin Franklin je rekao, lakše je potisnuti prvu želju nego zadovoljiti sve one koje dolaze za njom. I oni ljudi koji su ikada imali ikakvu adikciju, bilo koje vrste, znaju šta to znači. Lakše je reći ne prvoj želji nego zadovoljiti sve one koji dolaze za njom. I zato kada je u pitanju iskušenje, najbolje je da se uopšte ne ide u window shopping. Mnogo je lakše ne pogledati jer nemaš nikakvu zavisnost, nemaš nikakvu naviku, nego stvoriti naviku i posle se protiv navike, a da ne kažem učiniti ozbiljan greh i onda trpi porodica, trpi crkva, trpi služba, trpi sve, trpi tvoj integritet, autoritet, sve. E onda ne može da se ispravi. I zato je najbolje odmah na početku uh, ovo rešiti. Matej 5.29 kaže, ako te oko tvoje desno sablažnjava, šta onda? Iskopaj ga. Zamislite ovaj drastičan primer. I sigurno nam Isus ovde ne kaže da stvarno izvodim oči. Ali daj nam jedan ekstreman primer da nam kaže koliko je važno da se odma to saseče. Kaže, ako te sablažnjava oko, bolje je da ga iskopaš. Zato što će krajnji ishod biti katastrofalan. Iskopaj ga i baci od sebe, jer ti je bolje da pogine jedan od udova tvojih, nego li sve tvoje telo da bude bačeno u pakao. Kaže, bolje odmah ovu malu stvar da rešeš. I tako kad je u pitanju iskušenje, najbolje je odmah na početku ga sprečiti i verovatno bi lemuri mogli to da nam kažu, jer tako, o tome. Bolje bi bilo da su ocekli svoju ruku i da su ostavili lubenicu i ruku nego što su završili u Zološkom vrtu sa dobro, možda nekima i nije loše u dobrim zološkim vrtovima, ali razumete poruku. Tekst nastavlja dalje i Jakov nam sad govori o ovom mehanizmu greha. Šta se dešava? Prvo je tu slas koja nas vuče i mami. Jer tako, I vuče nas, mi malo razmišljamo, malo gledamo, ali mi kažemo nismo mi sagrešili s polja, to niko ne može da vidi. Ali šta se dešava dalje? Jakov kaže, tada zatrudnevši slast rađa greh, a greh učinjen rađa smrt. Primetite da ovde on koristi jezik začeća i razvoja bebe ili trudnice i svi znamo koji smo bili roditelji, pogotovo majke to znaju i sigurno je to neki specifičan osjećaj koji mi muškarci ne znamo kada beba raste u tvom stomaku. Dakle, malo po malo pa žena primeti da je trudna i onda oseti razne promene. I Jakov nam kaže to se dešava sa grehom. Ne da si se to odma preko noći odjednom ti postaneš grešan i odjednom postaneš šta god, kockar, nije bitno. Ovaj, nego prvo krena mala žudnja i ona radi na tebi i radi i mami te i tebi to ne izgleda strasno, strašno, ti malo popustiš i to ide i onda kreće beba da se razvija u tebi, da raste, da raste, da raste dok se ne rodi greh. A, I kaže, a zatrudnjevši slast rađa greh, a greh učinjen rađa smrt. Dakle, vidimo opet princip rađanja u svemu ovome. Ellen White je rekla da kada smo sagrešili, da smo odluku da, da grešimo donili mnogo pre nego što smo učinili greh. I to ovi tekstovi dokazuju. Jer mi često hoćemo da obestimo, pa desilo mi se, učinio sam tu grešku, ali nisam ja takav. Dakle, ne. Postoji nešto u našem životu što mi radimo i nešto što negujemo, što nas dovodi u situaciju da se takvo ponašanje ispoli. Dakle, ta beba se neguje i, i hrani se i hrani se dok ne poraste i onda se greh ispolji. A, ne znam da li ste čuli priču o tome kako je s kimi, a, hvataju a, vuka. A, njega je opet jako teško uhvatiti tamo, a, dakle, on će da pobegne, oni nemaju gde puno da se sakri u tim predlima. Međutim, opet posmatrajući ponašanje Vuka, i to je upravo ono što a, Đavo radi sa nama, posmatra naše slabosti, jer tako i onda pravi zamke, posmatrajući ponašanje Vuka, oni su došli do ideje kako da ga vrlo jednostavno uhvate. E, s kime bi uzeli nož, zabili bi ga u led a, i a, ostavili da se drška dobro zamrzne i onda bi a, sečivo noža bi premazivali krvlju. Jedan sloj pa bi se zamrzao, pa drugi sloj krvi, pa treći. I stavili bi puno slojeva krvi tako da, da ne bude oštro, već da, da sečivo oštrice bude vrlo obla. I onda, kada bi, naravno, vuk namirisao krvi, kada bi došao, on bi počeo da liže tu krv. I da liže tu krv halapljivo i da uživa u tome i da liže. A, I ne bi stao, i sve bi halapljivije, halapljivije lizao i lizao, jer u jednom trenutku kada on oliže krv sa noža, onda on poseče svoj jezik i njegova krv curi i on i dalje halapljivo liže i liže, liže, jedući svoju krv, dok na kraju ne umre, jer je svoju krv pojeo. I to je upravo ono na što nas upominja Jakov, da umesto da krivimo nekog izvan nas, umesto da samo krivimo Sotonu, da shvatimo da je problem u nama i da mi sami sebe uništavamo, da u nama postoji slas, da u nama postoji greh koji trebamo da priznamo i onda da tražimo rešenje, da ne bismo završili kao vuk. I želim da naglasim da je to neminovna sudbina svih koji se igraju sa grehom. Mi lažemo sami sebe da se ništa neće desiti, da je to možda samo za jednom, da mi to ne radimo stalno, mi to radimo ponekada i na kraju krajeva mi smo jake osobe i zvućićemo se. Međutim, pre ili kasnije desiće se ozbiljan pad i ozbiljne posledice. Dakle, da li u pitanju fizička smrt ili duhovna smrt ili ogromni problemi koji se desu u našoj porodici, ali neka vrsta nevolja će se uvek desiti kada se igramo sa grehom. Riljanima 6.23 nam kaže jer je plata za greh smrt. Dakle, to je neminovno. Međutim, drugi deo teksta je evanđelje i ja naravno želim da se fokusiram na tome. Ja ne želim sada da se zaplašimo zbog onoga što što smo shvatili. Ja sam želao da to podelim sa vama da bismo, da bismo se okrenuli ka rešenju, a to je Isus Hrist, jer tekst kaže da je plata za greh smrt, ali je dar Boži život večni u Isusu Hristu. Dakle, Bog ne želi da nas ostavi u tom stanju. Bog želi da nam da život večni u Isusu Hristu. Bog nam nudi rešenje. Oni, misle, oni koji misle da će biti drugačije, samo ponavljaju se otoninu laž, nećete vi umreti. Oni koji greše, koji ne veruju da je, da je večni život samo u Bogu, koji misle da je život i na ovom putu grešnosti, a, zapravo ponavljaju ovu laž, da nam se ništa neće desiti, da nećemo umreti čak i ako grešimo. Na kraju ovog kratkog pasusa Jakov nas još jednom podsjeća da od Boga dolazi svaki savršeni dar. Da, da ne trebamo uopšte da se plašimo Boga, da ne treba da se plašimo zajednice sa Bogom, već da treba da prepoznamo šta je u nama, da taj problem koji imamo nije samo izva nas, nije samo u sotonu i u grešnim bićima, već je problem u nama. I da ako dođemo ka Bogu, mi ćemo dobiti savršeni dar od oca svetlosti. Savršeni poklon. A, Rimljanima 5.15 kaže, dar nije tako kao greh, jer kad kroz greh jednoga pomreše mnogi, mnogo se veća blagodat Božija i dar izli izobilno na mnoge blagodaću jednog čoveka Isusa Hrista. A... Malo komplikovano zvuči ovaj tekst, ali otprilike ono što tekst kaže, ako su zbog Adamovog pada, a, svi pomrali. I ovde se govori o toj nasledjenoj grešnoj prirodi. Znači, naš problem, i opet više ćemo o tome u popodnevnom predavnju, naš problem nije samo da greh postoji izvan nas. Naš problem je da postoji sila greha u nama, koja vlada našom prirodom. I mi ne možemo protiv toga da se iz, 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 izborimo. Međutim, Pavle nam kaže, a, slušajte, nemojte da se brinete zbog toga. Istina je, od Adama smo sagrešili njegovom greškom, nasledili smo grešnu prilogom. Ali više od toga, Mnogo veća blagodat Božija i dar se izli na mnoge je blagodaću jednog čoveka Isusa Hrista koji je umro za nas. Što znači mi jeste nasleđujemo grešnu prirodu od Adama, ali nasleđujemo od Isusa ako njega prihvatimo sada njegovu prirodu, razumete o čemu se radi. Ako prihvatimo Isusa Hrista mi sada nasleđujemo njegovu prirodu, ne više Adamovu prirodu. Mi postajemo njegovi sinovi, Božja deca. I, i, I Bog može da prekine u nama tu silu greha i te žudnje i da jednostavno stvori novog čoveka u nama kada primimo dar Isusa Hrista. Bog želi da da poklon meni i tebi. Bog ne želi da budemo tužni hrišćani. Bog ne želi da budemo razočarani hrišćani. Hrišćani koji nemaju dobru vest za ovu svet. Bog želi da ja i ti možemo da kažemo drugima ja sam shvatio svoje stanje, ja sam došao ka Bogu i Bog me izmenio. Jeste, ovo je proces, proces rastenja o kom je pričao apostol Pavle. Ali ako dođemo ka Bogu, u nama će se desiti toliko, toliko snažna promena, toliko jaka promena da će ona biti vidna, da ćemo imati puno toga da kažemo drugima kako je Bog slomio okove greha i okove žudnje u nama. Postoji priča koju je podelio jedan, jedan bračni par koji je otišao na Nijagarine vodopade i vama je to ovde jako blisko zato što su nije gare, ni vodopadi, samo koliko sati po dva odavde. A, dakle, oni su otišli, bio je već kraj zime, led je počeo da se topi i oni su gledali galebove kako sleću na, na te komade leda koji su plutali I videli su da se zadržavaju da nešto kljuce, onda su pitali ljude o čemu se tu radi i oni su rekli da se u tom ledu zaledi se riba, male ribice se zaledi, onda galabovi dolaze i kljucaju te ribice u ledu i tako jedu i to im je izvor hrane. I onda su ih gledali kako kljucaju, kljucaju, kljucaju i onda u određenom trenutku, već pre nego što Santa Leda se baš približi preblizu vodopadu, oni se odvoje brzo i od leta. Međutim, gledali su jednog a, od, od galabova kako je halapljivo kljucao taj led i kljucao i kljucao i kljucao i već je led došao blizu a, a, samih vodopada, međutim, on i dalje je na tom ledu, i dalje kljuca halapljivo, kljuca, kljuca, kljuca i oni gledaju šta se, šta se dešava i onda razmišlju, pa da, ovaj stvarno čeka zadnji trenutak i onda će onda se odvojiti. I onda kada je došlo divice ivice vodopada, on je i dalje kljucao, kljucao i počeo da maše krilima Međutim, kada je Santa počela da pada, počela i da vuče njega zato što se predugo zadržao na, na ledu i noge su mu se zalepile za led i, i, i jednostavno ga je led povuko dole i, i on je pao. Braće i sestre, nemojmo da dugo čekamo da dođemo ka Bogu i da tražimo rešenje za naš problem. Jer ako se budemo dugo zadržava, zadržali a, a, na grehu i ako se budemo dugo igrali sa grehom, može da se desi da nam se zalepe noge, i da stvarno iskusimo totalan poraz, totalan krah u našem životu, duhovnom ili fizičkom. Jevrejima poslanica treće poglavlje kaže, danas ako glas njegov čujete, ne budete drvenastih srca. Ako danas, čujete, ako je danas vest evanđelja došla u vaše srca, ako je vama danas Bog progovori u toku ovog predavanja, nemojte da čekate sutra, ali Bog može danas već da vam da savršeni dar, danas da slomite okove u vama, danas da pobedite žudnje i a, danas da vas učini potpuno svojim detstvom i neka vas Bog blagoslovi dok tome budete razmišljali. Amen.